Koja ekipa je prvak Srbije u vaterpolu? Milane, bili ste brži, recite. Srbija. Nažalost nije. Šta kažete vi, Dijana? Partizan. Partizan je tačan odgovor. Ču deset. Pokušajte. Razmeštanje. Razmeštanje. Bravo, Miloš. A vaša reč je? Neću vam kažem. A naša reč takođe ima 10 slova. Razmeštanje. A vaša reč je? Neću vam kažem. Porinuta. Da li je bila ista reč ili sajo? Ne. Ja volim da upredam. Reče kroz Prag. Koja reka? Voltava. Tako je. I ostavimo još jedno pitanje. Pak je rekvizit u jednom spolu. A, jedan dom. Krajnji neprofesionalizam. Što? Krajnji neprofesionalizam. A zašto mislite da je krajnji neprofesionalizam? Uzeli ste mi 10 poena, doviđenja. 7 slova. 7 slova. Slavoljube? Ništa. Ništa. Izvolite, Valdi. Predan. Slavoljube? Stop. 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 Slavoljube, koliko slova ima vaša reč? Nema ništa. Nema te reči. Nema ništa. Vladimire? Koliko je perioda u Mendeljevom sistemu hemijskih elemenata? Ali znate koji je engleski naučnik postavio teoriju električne indukcije? Vladimire? Maxwell. Ne, Michael Faraday. Ko je naslikao grupni portret Noćna straža? Nema prijava. Kako se prezivao grof ljubavnika Ane Karenjine iz romana Ana Karenjina, Vladimir? Vronski. Tako je, grof Vronski. Kojem instrumentu svira Ravi Shankar? Šta će biti s kućom? Replika je iz kog domaćeg filma? Recite nam, Vladimire. Maratonci trče počasni krug. Tako je. Koliko glava je imao čuvar na ulazu u podzemni svet ili had? Jetrin. Glava. Dalje. Dalje? Slavolj. Dalje. B1. Dalje. B1. Prsa. Dalje? B2. Prsa. B4. Borba. Tako je, kolona B, borba, dalje. Borba, ljube. A1. A1, dalje. Veš. Ćete probati konačno ili idemo dalje? Dalje, dalje. Dalje? B1. V1, muljača. Dalje. Slaboljub, 0 poena i Vladimir, 152 poena. Vladimire, i vama i nama je sve jasno. Mi se vidimo u četvrtak. Slavoljube, šta da kažemo, vi zasigurno idete dalje. Hvala. Malo terema, i ovaj, nula je nula, ali možda i pozitivna nula. Ipak je ovoga puta jeste. Da, da. Pošto se da. Vidimo u sledećoj emisiji. Hvala. Sad je malo lakše. Evo, sad... Pa, bit će, nadam se, drugi pravila. Put sigurno, sigurno. Bit će lakše zato što znam pravila. Asocijacijama završavamo i današnje druženje i takmičenje. Počinjete vi, Želimire? A3. A3, mačak. Čizme. Ne, Živorade. Dalje. Birate polje. B3. B3, policija.